Nije mogla da obuzda emocije. U toku uzbudljive protekle noći pale su i prve suze u Zadruzi 4. Dragana Spasojević Mitrović plakali u garderoberu zbog Milice Kemes s kojom od ranije ima sukob. Tom prilikom tešili su i Neca TikToker, Filip Mijatov i Paula Kublin. Sad je s njom što sam dobra, ako sam njena drugarica šta? Nemam ni sa kim kontakt, ulazim zbog sebe. Ja stvarno nemam veze, došla sam zbog sebe. Kako jednu osobu koju znate šta je radila prošle godine, kako tako mene, rekla je Dragana kroz suze. Užas, užas. Ja sam se sad iznervirao, ja ne mogu da dozvolim da tebe neko vređe, rekao je Neca. Samo je smirite da ne vide suze, nemoj samo da se nerviraš, rekao je Mijatov. Nemam veze s tom pričom, devojka mene napada i ja nemam konflikt. Niti ulazi zbog toga, meni to ne pada na pamet. Ona nije moj nivo, ja sam bre školovana devojka, ja sam normalna devojka. Vi ne znate kako sam se ja osjećala. Jedan takva osoba da gradi priču preko mene, koja prvi put ulazim, dodale Dragana. Šta ti to govori? Da je ološ. Ne znam ništa o njoj, ali nije lepo, rekla je Paula.